stavila u one bukalčiće. I sad kada ćutimo. Jednom kroviš. Šta za vino? A da. Htjeli smo da pijemo vino. Ko vi? Ja i Milica. Gde? Pa ovdje. Kupilo nam se vino, pa sam ne znam što smo večerale. Dobri. I ja shvatim da imam 4 neotvorene boce vina. 4. Sad sam gledala 5. Međutim, sve su sa pampurom. Pa? Pa nisam mogla da otvorim, nemam... Zašto nije mnogo lakše nego... Sa pampurom. A, to je ono što... I onda sam napravila koktel, pošto smo imali samo vodku, šeri i... Sama? Gorki list. Samo vodku, šeri, gorki list. Da. I onda gorki nije mi se pio, ja ne volim gorki, mislim da se svemu izuzetnim prilikama. Posle ti priznam nešto. Svemu izuzetnim prilikama. Da? I onda sam prvo stavila gorki, pa mi se nije dopalo, pa sam dala malo vodke, pa nije bilo loše, nego sam dala i šeri. Znaš kako je dobro ćeš napraviti? Sada? Da. Pa može, ali samo malo. Znaš ti da sam ja počela u posljednje vreme, mi smo imali, znaš da je, prvo je Zorana Nemanjina otkrila sangriju. I to je počelo kao voćno vino. I onda smo mi, kad je ona jednom dolazila na nešto, i vi ste dolazili i pravili smo neko kao kupljenje, kupili smo tipa, mi smo kupili 2 flaše, znaš kao Nemanja je kupio celu jednu za Zoranu, ja sam kupila jednu kao eto, da mućkamo, i treću je valjda bukvalno Zorana donao. Tako su nam ostale 3 flaše sangrije. Ja sam sve 3 flaše popila sama. Znaš kao, ali bukvalno kao svaki dan, znaš kao, daj ću nes kafu, običnu kafu, i odmah daš otvorim frižider i kao, sangrija. Ne, Milica smjela vreme, malo. Znači ti ne možeš da veriš, i onda je mama na kraju zaključila jednom kad je dolazio taj neki prijatelj, kao u fazonu, pa dobro, nema veze, kao kupit ću jednu kiselu vodu i ne znam, još nešto i kao imam sangriju, znači ovako otvara frižider. I onda kao tipa posljednja flaša na pola. Kao, gde su 2 flaše, ko je dolazio? Ona nije mogla da veruje da sam ja to popila. Ne, volim ali strašno je ukusno. Ali je vino. Ali to je zapravo vino, razumiješ? Ali je ukusno. Medveđa krv je mnogo dobra. Nisam pila. Mnogo dobra. Baš onako lagana i slatka. Vranac. Dobro, ali vranac mi onako ne mogu uvijek da pijem, moram da se osjećam baš za vrancem. Stanjevito. Ali medveđu krv mogu uvijek. I sangriju. Mislim, ali sangrija ti deli kao sokiće u stvari te lupi u glavu. Apsolutno obožavam ove terase majke. Ali samo kada je sunče, kada je malo pre bilo tako depresivno. Šta je bilo sa biciklom? Ne voziš bicikl? Pa vozim je, sad nisam ovo kad sam došla zadnji kod se oduška. Ali vozim je. A šta je bilo s milicom i rolerima i to? Ona će stalno kako ste u planira da kupi. deficitu sa parama ništa? Ma ne, ona će planira da kupi 100 godina već. Ali ne znam kupi. A samo da vidimo ovu tvoju biciklicu, stavimo pa da vozimo. Moju? Pa onu tvoju. Pa znam, ali pazi, treba da se promeni ceo onaj... Znaš, kako se zove, nije volan samo, nego sve ono... Ceo prednji deo. Mislim, nije ona loša, ali... Ali možeš i volan samo bar da ti fiksiraju pa možeš da je voziš. Pa nešto kada da izbace. Molim? Jesi ti sećaš kad smo vozili ono, kad sam ja bila na izdisaju? Kaže meni živca. Bacili su neki kao vamo od bicikle. I kažem, ne znam, ovdje kao puno ima bicikli, moramo to da sredimo. Kao jedno malo sam teo da izbacim. Mi kažem, to je moja. Kaže, moja velika i ta malo su moja drugarica je dala Milici da uči da vozi. I on kao, pa dobro, ja mislim da bacim. Znaš, ali uvijek je to pravo da ne pitaju. Pa čekaj, je to njihova, mislim, je podrum zajednički, odnosno šta je već to? Zajednička prostorija, mislim. Nego kao uvijek gužva, sad ćeš ti određuješ kome ćeš izbaciš. A gužva je zato što su Marina i Srđan i deca to bacili biciklu, sad ja nekto ne kažem te Marine da kaže da su. Mislim, nešto ono, kukavice. Ti si ludo. Tuđe jaje. Mislim, svoje jaje. Jo, Bože, znaš što sam ja videla, to sam trebala da ti kažem. Sedala sam s Marijom Todorović u kafiću, pre ne znam koliko, sad nešto skoro. Ali ne sad kad se vratila, nego pre toga.
I sedeli smo u Knez Mihajlovi, pa mislim, Knez Mihajlov, malo za Vučinom. Sa strane. Sa strane, ono jedna od onih ulica, nema pojma. I sedeo pored nas, Letnje bašte, i sedeo pored nas, mislim ne pored nas, nego tu, blizu, on i Dušan. Dušan. Znaš ti, da, Lulu. Evo, pazi, znaš kad je on, pošto mi njega još nismo skontali, naravno, odnosno nju, odnosno što god da je sada, on je u jednom trenutku samo, odnosno ja sam samo čula u jednom trenutku kada je konobar valjda došao da pita i kad je on rekao kao, molim vas, ne, čekaj, rekao ovako, ne mogu sad to da, ali to je bilo, znaš mi, mušku baršunasto ženski glas, ne mogu to da, mislim, tipa on kad je to izgovorio sve je stalo, razumiješ, on je rekao nešto tipa, jednu čašu vode, molim vas, ne, jednu čašu vode i hladan nes, molim vas. Znači, i onda sam se ja u tom trenutku ono kao okrenula, pošto su svi ljudi došli ono kao začutali, zato što je vjerojatno on izgledao skroz ženstveno, razumiješ, i onda znaš, a pošto on u suštini ima dubog glas, mislim ima više muški glas nego ono. Uglavnom čudno zvuči. Tako da O, Santa Maria. Dane! Nije, to je Đole. Hvala.